Trenutno se radi jedan deo ulice u dužini od 500 metara u selu Gradašnica. Prema rečima direktora javnog preduzeća za planiranje i uređenje građevinskog zemljišta Slaviše Svilarova, ovo je prvi deo projekta asfaltiranja ovog puta, a drugi deo planiran je za narednu godinu. Ovo što se ove godine radi, u pitanju je vrednost investicije od oko 10,5 miliona dinara. Kompletna tenderska procedura je završena, ugovor je potpisan sa izvođačem radova koji je dobio posao na javnoj nabavci, to je firma Drumovi AD i juče su zvanično počeli radovi. Radi se trasa dužine nekde oko 500 metara, oko 3000 kvadrata će biti pod asfaltom. Praktično se radi ovde od ulaza u selo, od završetka asfaltnog dela, pa da kažemo tako levi polukrug do onog mosta, a kaže naravno da će sledeće godine biti u potpunosti kružni put završen. Ono što se trenutno radi jesu zemljeni radovi, iskop materijala, zatim sledi ugradnja novog tamponskog sloja, ugradnja novih ivičnika, podizanje šahti, sve one pripremne radnje koje su potrebne da se odrade i na kraju naravno ugradnja asfaltne mase. Ovdje će biti asfaltna masa BNHS16 debeline 6 cm. Radi se takođe i novi odvodni kanal za odvodnjavanje, pročistit će se i produbiti postojeći kanali, tako da će, kažem, ovo selo dobiti jednu modernu i dobru saobraćajnicu. Osim radova u selu Gradašnica, nastavlja se uređenje trotoara u ulicama u gradu. Radi se ulica Vuka Pantelića, to je još jedna veoma bitna investicija, s obzirom da znamo da je tamo zbog neuređenih trotoara pešački saobraćaj koji je vrlo frekventan, praktično se odvijao na kolovozu, što je zaista bilo veoma nebezbedno. Mi smo takođe projekat za uređenje tog trotoara radili prošle godine i nedavno se krenulo sa realizacijom te investicije. Tu je vrednost radova oko 14 miliona dinara. Da samo napomenem, trenutno se radi praktično potez od ulice Hajduk Velika do Dragulja Milenkovića. Tamo će biti i biciklistička staza koja će po prvi put u našem gradu biti urađena na način da će biti fizički potpuno odvojena i od trotoara i od kolovoza. Radi se trenutno, iskop materijala je završen, radi se na postavljanju ivičnjaka i vrlo brzo će krenuti i postavljanje behatona i dalje radovi. Dakle, bit će pojas biciklističke staze, zeleni pojas i pojas pod behatonom. Dalje radi se trotoari ulici Milivoja Manića, to smo obišli prošle nedelje, znate da i tamo radovi poprilično dobro teku. Radi se po segmentima, prvi segment između prve dve ulice se završava sa postavljanjem behatona, trenutno se radi na drugom segmentu. Svilarov dodaje da nisu zadovoljni dinamikom radova na uređenju trotoara u ulici Lava Tolstoja. Mi smo intervenisali za početak upozdravajućim pismom i kod izvođača, obavestili smo o tome gradsku upravu, imamo obećanje izvođača da će radovi biti ubrzani. Trenutno ono što se tamo vidi jeste da su zemljeni radovi, odnosno postojeća konstrukcija skinuta, ivičnjaci su stari skinuti i sada treba da se krene sa postavljanjem novih ivičnjaka sa gradnjom behatona. Vidjet ćemo, pratit ćemo tu investiciju i naravno upozoravat ćemo i obaveštavat ćemo grad kao investitora. U centru grada ulica Branka Radičića još uvijek nije završena. Znamo da je tamo toplana radila na zameni svojih cevovoda. Oni su imali određenih imovinskih problema, zbog toga su njihovi radovi stajali do prošle nedelje, zbog toga i mi nismo mogli da završimo naše radove. Koliko ja znam i vidim, oni su sa svojim radovima nastavili, kažem, čini mi se u četvrtak, obećanja njihova su da će do kraja nedelje završiti svoj deo posla, nakon toga se odmah naš izvođač vraća na gradilište i bit će mu potrebno nekih desetak radnih dana da završi svoj posao. Ono što njemu predstoji jeste asfaltiranje jednog dela ulice koji će biti praktično parking prostor i završetak popločavanja dela ulice koji će biti pešačka zona. Trenutno se radovi odvijaju i u dve ulice u naselju Novi Zavoj, ulice Starine Novaka i 27. marta.